Putujemo za Pirot. Ja i dotična osoba Zorica, koja će ne parkira svoj auto. Pa nastavljamo mojim kolima. E, dobar dan, ide muzika Vlado Georgijev, moramo da ugasimo zbog autorskih prava koje ne posjedujemo. Idemo ja iz oka za PP UP Pirot. Dobro, evo smo sada na Jasičkom putu, idemo da napunimo dopunu. Znači da dopunimo dopunu. Može dopuna da se dopuni? A? Dobro. Znači idemo dopunu da dopunimo, to jest ovaj tag. Ne znam koliko mi je ostalo od zadnje vožnje po autoputu. Snimit ćemo malo. E da, počela je kiša ovde u Kruševcu. Evo malo i Jasički put da snimimo. Neću da reklamiram gde smo došli, ali evo da pokažem ovu sobu. Ova soba košta 15 evra za noć. Mislim, ajde. E, ja i Zorica nalazimo se u Pirotu, evo malo šetamo ulicama, da iskoristim još ovaj dan, još možda sad dva, ne znam koliko to trenutno sati, nije ni bitno, pa ćemo posle, idemo nešto da pojedemo, a sljedeći put kad budem došao, to je petak, subota, prošetat ćemo se, ili ja ću da se prošetam, pošto Zorica ide na kongres. Kongres je povodom... Društvo lekara urgentne medicine. Društvo lekara urgentne medicine. Vidimo se kasnije. Ja i moja Zoka. Bar ne okreniš tamo od fontane. Pravim ovaj fotkice. Evo, može da se vidi fontana, pošto Zorica to, dok okreni se prema kameri. Evo, imamo, tu fontana je u, da se ne znam da li je ovo centar Pirota, ali pretpostavljam da jeste. Nismo pitali nikoga, prvi put smo ovde, eto. Šetalište Pirot. Kako nismo čuli? Pa šetalište, to im je glavna ulica. Oh, hvala, hvala.